Ciao, Lode. Čekaj da stignemo sve. Evo, rešava se malo da vam se javim zato što mi toliko poruka stiže i ja se izvinjavam unapred što ne mogu svima da odgovorim, da znate. Nije zato što neću, Oliva i Popaj, ćao. Nećemo nikakve teške teme, nego neke lepe, može? Evo, bolje sam. Grlim vas i ja puno. Hvala vam što ste u velikom broju tako brzo. Želim da vam se zahvalim na svim porukama. Da vam kažem da mi puno znači, da dobijem toliko poruka od žena koje su prošle sve što i ja, ali o tom potom to ćemo tek da pričamo. A vi možete da me pitate šta mi je sa kosom Bona, pa to je moja kosa, oprana, neisfenirana. Dobro, Milanče, sve okej, okay. Ne moraš biti na lajvu ako ti se ne sviđam. Ti bi više voleo da ja plačem. U narod pita, mislim da sam sutra, trebam da sam kod ognja na Vamiđi šovu, a sad za narod mislim preko sutra. Da li si dugo u lajvu? Ne, sad sam se uključila. Čekaj, čekaj da vas sve... Gubitnice, hvala. Hvala, Ana, puno. Naravno da jesam. Nemoj da se svađamo ovde sad. Može? Ovi hejteri što ulaze nekad, dobrodošli su, samo vi slušajte i gledajte. Nismo u realitiju, pričamo lepo. Čekaj, čekaj da vas sve pročitam. Kuma je tu. Nemojte da slušate sve šta pišu novinari i šta pričaju važi. Sve što bude trebalo, pitajte mene, ja ću se uključivati. Leskovac, veliki pozdrav i od mene. Da li ćeš sve da kažeš u narod pita? Naravno da hoću, pa zato narod pita i postoji, zar ne? Bukvalno ću sve da kažem. Sve šta treba. Čula sam se sa Zokom. Svaki dan se čujemo. Evo i malo pre me je zvala. Sin i ćerke su odlično. Hvala puno, svesna astrologija. Jovana, hvala ti puno. Da li posle zadruge imaš više samopoštovanja? Imam, o tome ću vam pričati zapravo sve vezano za moje samopouzdanje i sve ono što je godinama rušeno kada sam ja u pitanju. Mama i deca, dobro. Pa naravno i treba sve da se zna. Neću da dozvolim provokacije. Ja se u realitiju nisam snašla i to priznajem. Bane, ne znam da li znate da je Bane Đokić moj... Samo da im da li taj Bane, ovo mi nešto nije njegova profilna. Evo mi ga Bane. Da je Bane moj brat, inače, to smo sad saznali, ja s 46. I imam brata i sestru, a nisam ni znala, tako da mi je to jedno veliko... Ne znam kako ni da objasnim, zamislite to.
Hvala, slađo. Ne osvrćem se ja na loše komentare. Šta sam preživela u zadruzi, verujte mi, to je za ceo život. Loših komentara i svega. Kao nagradu sam dobila novi život. Bez Zvezdana Slavnića. Mislim da nema bolje nagrade. Nena, ovdje još mnogo bih rekla, žena svaka čast na svoj izražaj pokazala svojim. Hvala, Nena. Bane, ljubim te puno. Evo je Taro. Tara, šta čujem tamo da pričaš da imam stokholmski sindrom? Jesi ti normalna? Livaj, popaj. Ivančice, hvala, ljubi kuče. Videće da će ti biti poznatija nego a. To je ne. Može pozdrav. Tuzla, veliki pozdrav od mene. Trebam da idem u Sarajevo kod Bilala kao što sam obećala. Znam. Šta mislim o caru? Pa to će mu narod pita. Kanada, veliki pozdrav. Istra, joj, godinama sam tu letovala, da znate. Tara, opusti se, molim te. Napravi TikTok, zaradi lovu. Pa ne, to, mislite ono da tapkam i da kako već to pričaju? Hvala, Uroše, puno. Crna Gora. Iz Crne Gore veliki pozdrav za Crnu Goru. Čekam svadbu sa acom. Ne. I da napraviš TikTok. Da, dobro. Imam ja TikTok, ali ja to samo gledam, ne koristim. Hvala, Ivana Đurić Fashion. Ej, Ivana, kako si? Stockholm, veliki pozdrav. Pa ne mogu sad na TikTok, to ćemo se dogovoriti. London, veliki pozdrav. Banovo Brdo, pa tu sam se rodila i išla u školu Filip Kljajić. Čekajte samo sekund, ljubim vas da se javim na telefon. Ajvo sam. Ej, tu sam. Ju, šta mi ovo izađe? Bože. Podgorica, pozdrav. Čekajte, čekajte. Tara, joj, Tara. Ej, Deni, živa. Jesi dobro? Ne trebaš ni da pušiš kad si trudna. Mala. Edita. Da, bolje sam, bit ću još bolje. I ti meni, mogla bi se čuti. Verujem da si u totalnom šoku. Jeste, priznajem. E, dosadno ti je, pa truno si pa mene ovde, jeli? Makedonija, veliki pozdrav od mene, Nemačka takođe. Big girls don't cry, volim te puno. Sarajevo, da, dolazim svakako, to mora. Hvala, Valet, Violeta, Violet, kako već piše Tarica.
Ne, znaš da nikoga ne zovem, a imam veliku odgovornost i želim da se javim na live, pošto toliko mi ljudi piše, bilo bi sramota da vidi ovu, da se ne javim, tako da tek danas nešto kao funkcionišem da pričam. Brčko, veliki pozdrav. More zovi me, more zvaću te. Tara, ovde te neki ne vole, samo neka si ti trudna i polako. Ja sam preživela sam torturu, ali bitno je da sam preživela. Sejšel je realno skuplje. Ma idemo na Savu, bre, malo da kuliramo. Strale fan, ljubi Straleta. Bernd, veliki pozdrav od mene. Bio je red da se smijem, jel da? Vidiš da sam njanjava, kako kažu. A ja sam sve, ali nisam to. Gde ti je sin? E, sin je na polju. Tara, ne psuj. Hvala vam svima puno. Šibenik, veliki pozdrav. Bijeljina takođe. E pa neću da se svađamo. Čuješ? Dobar. Holandija, veliki pozdrav. Saću, draga. Evo mi je dr. Mama Mira, za nju ogroman poljubac i pozdrav. To je jedna divna žena koja mi je puno pomogla u nekim stvarima, mislim da će tek. To mi je jako bitno da kažem, jedna hrabra majka. Širimo ljubav, tako je. Gradačca, u veliki pozdrav iz Austrije, pozdravci, mami, hvala puno. Volim i ja tebe, dr. Mama Mira, i molim te mi ljubi ono tvoju divnu decu. Onoliku. Mislim sutra ili preko sutra. Love you, Tarka. Da, taki Maja i bila. Show. Evo sad me zove moja... Čekajte sekund. Hercegovina, veliki pozdrav od mene. E, ja ću da se verovatno tamo uključim negde oko 12, pa ko bude hteo da nešto malo pričamo vedro i veselo, bez teških tema, vi dođite, tako da oko 12 se palim, volim vas puno, hvala vam na svim porukama, na svoj podršci, mnogo mi znači, puno vas ljubim i volim, i oko 12 sam na live. Ćao!